I pred kraj dnevnika, par reči o vremenu. U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano i toplo vreme u slab promenljiv vetar, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Jutarnja temperatura kreteće se u intervalu od 10 do 18, a najviša dnevna od 27 do 31 stepen. U Novom Pazaru sutra toplo i sunčano vreme. Jutarnja temperatura biće 12, a najviša dnevna 28 stepeni. Pretežno sunčano, uz dalji porast i jutarnjih i dnevnih temperatura očekuje se i u narednim danima. Za vikend će se temperature kretati od 32 do 35 stepeni Celzijusovih, a početkom sledeće sedmice biće još toplije, ponegde i do 37 stepeni uz tropske noći u urbanim sredinama.